Sada se igra ovde. Zdravo, Stela. Evo i mame. Zdravo. Hoćeš da se okreneš? Ajde da vidimo da ćeš da se okreneš. Jao, što su ti slatke carapice. Jao, što su ti lepe te carapice, Stela. Aha, nemoj da plačeš, nemoj da plačeš. Nemoj da plačeš, molim te. Molim te, Stela. Šta ti je to na usni? Šta ti je to? Zdravo? Se nasmeješ malo? Ajde nasmej se malo. Molim te. A da će da se okreneš ti za njih, a? Vidimo da će da se okreneš.